Dobro veče, dobri ljudi, dragi prijatelji, dragi saborci. Velika je čast, sreća i odgovornost stajati i govoriti danas pred vama, jer vi ste oni kojima se veruje, vi ste oni kojima se duguje, ali vi ste i oni od kojih se očekuje. Zapravo, očekuje se od svih nas i toga moramo da budemo svesni i danas, naročito na dan izbora, ali i kad izbori prođu i kada treba da nastavimo još jače da se borimo za ono što verujemo. Ja sam do sada, do skora, bio zamenik gradonačelnika i to jeste jedan od mojih ostvarenih snova, ali ne zbog funkcije, već zbog prilike da menjam ovaj grad i da svojim primjerom moji deci pokažem kako se voli i grad i zemlja u kojoj sam se rodio. Tu priliku mi je... Tu priliku mi je dao gradonačelnik po zakonu kojemu pripada, ali ste vi njemu mogućnost da da meni ovu dužnost, dali upravo vi, vaši komšije, vaši prijatelji, vaši rođaci. Dakle, mi i on i ja i svako od onih koji obavljaju javnu funkciju se zadužuje kod ljudi i dužan je da svojim odgovornim radom to kasnije i vrati. Dokazali smo da za kratko vreme koliko je traje ovaj mandat možemo da postignemo mnogo, ali smo umeđu vremenu zacrtali još veće i važnije ciljeve za naš grad. Ovaj predivan grad želim da razvijemo za one koji će se tek roditi, da Pirot sa svojim pionirskim idejama menja budućnost, a ne sadašnjost, a ne li Bože prošlost. Mi danas moramo da znamo gde će Pirot biti za 10 godina od sada i zbog toga moramo da budemo mudriji, pametniji i hrabriji od drugih, a mi to sigurno jesmo. U ovom poslu nemamo pravo na greške, zato što su one veoma često nepopravljive. I baš zbog toga sam siguran da će sve Piroćanke i Piroćanci 17. decembra izaći u najvećem broju na izbore i podržati ovu listu, listu časnih i poštenih ljudi bez mrlja na svojim karijerama koji su do sada svesno, odgovorno i pošteno radili svoj posao. Verujte mi, ljubav prema gradu stanuje na ovoj listi. Podizali smo i postavili smo Pirot na mesto koje mu pripada, ali verujte, samo je nebo granica, jer Pirot zaslužuje najbolje. Na kraju, želim da poručim svima, a naročito onima koji će se brzo prepoznati u mojim rečima. Svaki dan, svako od nas može da uradi nešto dobro za sebe, za društvo i za grad. Za početak, idi kući i voli svoju ženu i svoju decu, nemoj da ih tučeš. Zasadi drvo, nemoj da lomiš, pomozi komšiji i nemoj da ga mrziš, samo zato što onda možda on ne misli isto kao i ti. Mi sa ove liste ne teramo nikoga da misli isto. Mi samo želimo da se složimo oko najvažnijih stvari koje očekuju ovaj grad u budućnosti. A to je Pirot studentski grad, Pirot centar razvoja privrede i održivog turizma, Pirot sinonim za međuljudsko i međugeneracijsko poštovanje i empatiju i bratstvo, gde niko nikoga neće da ostavi samog i mesto u kome će svako da vredi onoliko koliko radi i koliko želi da radi. To je Pirot u koji verujemo i zato Pirot ne sme da stane. Hvala vam.